Temperatura protekle noći nije bila ispod nule kao u njenoj pesmi, ali u haljini iznad kolena Rada Manojlović ponovo je stala ispred naših objektiva. Pošla sam... na pijacu, jel? Bukvalno. Kako si? Nisam te dugo videla. U prolazu sam. Bukvalno sam u prolazu i nisam nija tebe dugo videla, osim na TV-u, ako to računamo kao gledanje. Bilo je vreme da se ponovo sretnemo, pa smo tako pevačicu sačekali ispred zgrade u kojoj trenutno živi, a ona je nakon tromesečne medijske ilegale o teškom periodu koji ostavlja iza sebe, po prvi put javno progovorila za našu emisiju. Ja sam malo više, eto, zbog te moje privatne priče, malo se povukla. Svakome svoja muka najteža i naravno uvijek će se naći ljudi koji će reći ima i težih priča i situacija, ali ovo je moja koža i moja priča i moja krv, tako da to mene najviše boli. Pre tri meseca popularna pevačica se suočila sa gubitkom člana porodice, a smrt bake još uvek je otvorena rana na njenom srcu. Izuzetno teško sam podnela i još uvek onako nalazim se, pričala sam vezano neke tvoje kolege, u nekom stanju sam kad mi ništa me ne dodiruje i ništa mi nije važno. Sad, kako se to zove, možda bi trebao neki stručnjak da kaže, ali zaista ništa me ne dotiče. I nije mi važno da li je dan ili je noć ili je možda to neka sad vrsta mog bega u neku nerealnost, ali eto, uglavnom se pravim da se ništa nije desilo. Ja sam osetila potrebu nakon nekih tri meseca da se oglasim, da jednostavno znate i vi i da znaju i prosto kolege i novinari i fanovi na kraju krajeva i ljudi koji me vole, da znaju zašto me nema. Tri meseca sam nestala, niko od mene bukvalno ni jednu reč nije dobio. Onda sam samo rešila da kažem ono ukratko šta se desilo. Da znate, malo sam to možda podnela teže, ali opet idemo dalje. Pevačica Rada Manojlović ne beži od svoje prošlosti i korena. Naprotiv, ne samo da ponosno ističe da je sa sela, već svaki slobodan trenutak koristi da mu se vrati. I to sa zadovoljstvom. Ja sam od februara kod kuće, od marta u stvari, da. Od kad je krenulo vanredno stanje, ja sam kod kuće, kod mojih. Malo sam u Požarevcu kod sestre i mnogo mi je lepo. Ja? Ba, majke. Desi se ljubav, veliki grad, metropola. Tek sam u poslednjih nedelju ili dve dana, baš desetak dana, krenula u studio. Imam super pesme i tome sam rešila. Znači, posvetit ću se samo tome, uopšte me ništa ne interesuje, sem toga. S obzirom na to da zbog pandemije koronavirusa nije bilo posla za estradne umetnike, mnogi od njih imaju velike finansijske gubitke. Pojedini izvođači su o tome govorili javno, dok su neki odlučili da poteškoće sa kojima se suočavaju sačuvaju u svoja četiri zida. Pa dobro, zašto ne mogu da pričam u njihovo ime i svakome, kao što sam rekla, svoja muka i svoj problem je najveći i najteži. Ja opet kažem, mene je strefilo nešto gore od toga, daj Bože da je samo korona me strefila ove godine, tako da mislim da bi to mnogo lakše podnela. Ovako, na svu tu muku, kažem ti, ovo što mi se desilo mi totalno bacilo u drugi plan bilo kakvu zabrinutost oko, ne znam, nastup, bilo svega, čak mi je i dobro došlo da mogu da se povučem osamim skroz u svoje četiri zida i u svom nekom svetu. Sve nam je bliža najluđa noć i doček nove godine, a Rada planira da sa vernom publikom 31. decembra odbrojava upravo u prestonici. Nemam pojma, mi reklamiramo do tad ko živko mrtav, vidjet ćemo za dva meseca, mislim ovdje se ne zna za dva sata šta će da se desi. Pa ja mislim da će to, nemam pojma. Ne znam da li možda se otkaže nova godina, to bi bio baš presedan. Iako se spekulisalo da je ljubav poznatog pevačkog para na ispitu, pevačica otkriva da sa svojim dragim uživa. Vanredne mere koje su sprovedene u celom svetu zbog pandemije koronavirusa bile su kobne za mnoge veze, ali ne i za romansu Rade Manojlović i Harisa Berkovića. Kod nas uvek tri tačke, to mislim nikad nije jedna tačka. Samo je Haris bio kod svojih u Bosni. I? Jedno vreme, ali mislim stvarno. Ali to nema veze. To nije bilo nasilno ili prisilno, nego to je bilo oko celog mog tog perioda nekog neslavnog. Bio je uz mene, ali ja sam nekako, ne volim da mračim druge,
ja sam taj tip osobe, stvarno, niti volim ništa da mnogo delim s drugima neke svoje crne misli. Ako ne mogu da budem pozitivna, ako ne mogu da vas razveselim, onda se sklonim od svih. A opet, s druge strane, brinuli smo se zbog tih zatvaranja granica. I onda sam mu rekla, čim se to otvorilo i čim je malo, idim malo kod svojih, da opet će se zatvoriti, ko zna, kad ćeš moći da odeš. Njihova ljubavna veza privlači veliku pažnju, a ima li nesuglasica u njihovom odnosu? Nemamo nesuglasica, mislim, stvarno. Mislim, takvi smo ti mi. Pa ko ćeš se udati? Šta ti na te ludi kamen, se plašiš? Ma ne plašim se ničega, ali uopšte ne razmišljam o tome, mislim. Čak moram da ti kažem da je ono ozbiljnije od mene po tom pitanju. Ja. On više razmišlja nego ja. Došlo je vreme i da se rastanemo i popularnu pevačicu ispratimo na jedan prestonički nastup. Odmah, na dalek put.